Evo sada možemo, pošto sad pričamo na tu temu, intraday, ako već radite intraday, radite dva para, ono što bi sugerisao, znači kad je u pitanju, monthly nivo, uvijek gledamo jedan prelom strukture, da nam potvrdi prelom strukture. Evo u slučaju da čekate taj dupli, to možda se desi nakon par mjeseci pa i godina. Isto važi i za weekly nivo, također isto važi i za daily nivo. Znači promjene na ovim time frame-u su jako spore i sada ako vi obrađujete, evo čisto radi matematike neke, znači ne znam, evo gledate GBP Get. I sada ako ga posmatrate na monthly nivo, znači proće, znači dok cijena ne dođe do vašeg nivoa, znači ovo je vaš high sada, a ovo je vaš low. Znači ovdje ste utvrdili low, to je bio septembar 2022. Znači prošlo je 1 mjesec, 2 mjeseca, 3 mjeseca, 4 mjeseca, 5 mjeseci, 6 mjeseci, 7 mjeseci, evo sad smo ušli u 8 mjesec. Prošlo znači 8 mjeseci. I samim tim vi ne morate stalno da crtate monthly, weekly, ne znam, znači, jer su promjene jako retke. Znači potrebno mjeseci da se desi neka promjena, recimo na monthly ili weekly time frame. Međutim, manji time frame, kao što su 4 sata i 1 sat, će ispratiti tu vašu promjenu strukturi i taj vaš retracement. Znači, recimo, ako je cena verifikovala na daily ili na weekly time frame ovdje vaš low, vi ste na 4 sata i 1 sat već mogli vidjeti ovdje duple prelome strukture i samim tim da se pozicionirate za taj retracement. I po meni je to mnogo bolji princip nego da vi pokušavate da shortujete, manji risk od ratio, mnogo je stresnije, opet ideje da ovo radimo godinama, a ne da radimo jednu godinu da se istrošimo, jer evo ja sam nisam mogao da verujem, ali su mi krenule sede, mislim moguće da je od trgovanja, ne znam čega je, mislim imam 31 godinu, možda je i jednostavno me stigli godine, možda trgovanje, ali ideja je da ovo radimo dugo. Znači nećemo da se istrošimo nakon godinu dana, da se ispucamo kao na mitraljezu i da sada očekujemo brze rezultate. Znači ne. Znači brzi rezultati mogu da dođu čak i sa intraday. Znači da uzmete normalno, gdje mi sad to? Da ovdje. Znači brzi rezultati mogu da dođu ovdje, uputite jedan trade i pustite ga da vozi. Ali znači na 4 sata čekamo duplu promjenu i 1 sat čekamo duplu promjenu. I samim tim na 4 sata i 1 sat čekamo tu dovu teoriju, tu duplu promjenu strukture, dok na ovim time frame čekamo jednu promjenu. Drugačiji princip kad je u pitanju investiranja. Znači to je, pošto ja također radim i akcije i radim i kripto, ali ne trgujem ovo kao što to radi na Forexu. Znači recimo u pauzi uzmem i pogledam šta se dešava na tržištu akcija, šta se dešava na tržištu kripta, ali tu ima malo drugačiji sistem, pošto je tu se čekam čvrste promjene koje mogu biti također daleko dugoročnije. Evo da ću vam prost primjer. Pošto smo sad krenuli tu tematiku, samo da ga nađem. Evo S&P. Znači, samo ću obrisati sve ovo. Evo ovako. Znači, ja sam krenuo sa DCA u ovome tržištu akcija, moment kad sam dobio tu duplu promjenu. Znači, ovdje sam imao high, a ovdje sam imao low. Znači, potvrđen, znači ovo je na S&P-u high, a ovo mi je low. I sada, mislim, mogu vam čak i tačan datum dati. Znači, ovo je bila prva promjena. Znači, ovo je namjera cijene da napravi prelom strukture. Znači, ovo bi na Forexu bilo u klasičnom trgovanju znak da smo napravili prelom strukture. Međutim, na investiranju je malo drugačiji. Znači, ono što znam je da imamo ovdje zonu koja treba da izdrži taj order flow. I ono što sada čekam je cijena ili dođe ovdje pa da se odbije, ili da uradi ovako nešto. Ili da napravi retracement pa onda da se odbije. Što mislim da se to upravo i dogodilo. Ajde vidimo. Ok, znači cijena ulazi i ono što ja sad čekam je taj dupli prelom strukture. Dobijam dupli prelom strukture, to je moj apsolutni znak da ja krenem sa DC. Isto se desilo na Bitcoinu pre par nedelja. Znači, dupla prelom, kada je pitanje investiranje,
i kad na taj način prolazite na marketu, igra je daleko drugačije. Znači, trgovanje i investiranje su dva različita sveta. Sada, moment kad sam ja krenuo sa DCA, to je bilo ovde. Znači, ako pogledam sada strukturu na Bitcoinu, znači ovo mi je high, a ovde mi je potvrđen low. I sad ja znam. Ja iskreno sam mislio, pre nego, pošto je veliki range, da ćemo prvo napraviti novi low, pa onda krenuti neke visine. Međutim, to se nije desilo, nego je cena ovde napravila prelom strukture. Sada nam je ovo low, a ovo nam je high. I sada, evo samo da ga potvrdim. Ok, znači ja sam ovde potvrdio svoj high. I ono što ja sada čekam, da cena ili dođe do ovog nivoa i nastavi ka gore, ili da iz ovog nivoa napravi novi prelom strukture. Ja kad dobijem tu konfirmaciju, to je moj automatski znak da ja krenem sa DCA kad je u pitanju investiranje, znači totalno drugačija igra. Znači još uvijek nemam, cena dolazi do tog nivoa i ovde pravi prelom strukture. I samim tim, ovo je za mene znak da ja krećem sa investiranjem. Ok, ajde se vratimo sad na trgovanje. Znači, kada u pitanju pristupate trgovanju, sistem je drugačiji, ali znači na sličan koncept pristupate ovoj igri. Međutim, kada je u pitanju investiranje, vi jurite samo jedan pravac. Tu i trenutno mene, zbog ciklusa koje pratim, mene trenutno zanima na Bitcoinu, trenutno dok ne dobijem drugačije promenu sentimenta i tako dalje, mene zanima ništa drugo. Sada, kada je u pitanju trgovanje, znači jako je bitna multi-time frame analiza, zato što vi trgujete, vas ne zanima, vi niste zaljubljeni u euro, ne zanima vas, ne znam, sad euro USD za sad, hoćete da ga longujete zašto, ne znam, imate neki ciklus ili šta god. Znači mi ovde trgujemo ciklično i bavimo se multi-time frame analizom sa ciljem da utvrdimo gde nam se trenutno cena nalazi. Pa evo, ajde krenemo od ovoga. Znači, ovo je intraday. I to je ono što ja lično sugerišem, preporučujem. Može se naći trade-ova, može se, ok, malo su ređi, ajde, dosta su ređi od scalpinga, ali sa ovim sistemom vi trčite maraton. Znači, ovaj sistem vam omogućava da vi trčite maraton, a ne sprint. Ok, i sada, ako recimo imate ovako nešto. Znači, zamislimo da je ovo je bilo na jednom od časova, na jednom od prošlih časova. Ako nam je ovo monthly, weekly i daily, recimo uzet ćemo samo monthly i weekly. Znači, ovo nam je monthly, weekly. I sada, šta nam se ovde dešava? Znači, ako nam je ovo monthly, weekly, mi sada ovaj nivo posmatramo malo drugačije. I sada, retracement za nas počinje kada, i to izgleda ovako, znači ako sam iz ovog nivoa bio short i sad me zanima ovaj nivo, mene zanima takođe kada se dešava retracement. Zato što dupla promjena na 4 sat i 1 sat vam pokazuje da se tu dešava retracement, takođe potvrdom na daily nivou ste vi time potvrdili promjenu narativa. I samim tim vi sada čekate da cena dođe do ovog nivoa i čekate da iz tog nivoa dobijete konfirmaciju za nastavak rasta. Ali isto tu čekate, znači cena ne mora doći, znači sljedeća stvar koju vi čekate, da se to desi ili ovde, tu duplu promjenu, ili čekate ovde. Naravno, ovo može da bude zamka, ali isto tako ne mora da znači ikad da će cena da se vrati do vaših zona. Uzmite bilo koju asset klasu, bilo koji indeks, bilo koji par, znači uzmite bilo šta. Ja sad ako uzmem i, ajde obrišem se ovo, ako uzmem i odem u prethodne cikluse, cena ne mora nikada da se vrati do prethodnih zona. Znači, možemo da vidimo, znači ovaj ciklus koji je krenuo 2020. i vidimo da cena se nije vratila do dosta zona. Mislim, mogu bi da ih crtam, ali isto tako jako bitno studirati prethodne cikluse. Ovo je bilo, septembar 2019. Ovde je vratilo se. Međutim, ako pogledate sada 2018. znači pik ciklusa, znači ako recimo je ovde, ne znam,
iz ovog nivoa počeo bull run, cena se nikada nije vratila do tog nivoa. Ako je, recimo, posmatramo i ovaj nivo, cena se nikada nije vratila do ovih nivoa. Ajmo dalje. Ako se dalje spuštamo, i dalje ćemo moći da vidimo. Znači, ako je, recimo, iz ovih nivoa krenulo bull run, međutim, cena se nikada nije vratila do tih nivoa. Ajmo dublje. Ako pogledamo ove nivoe, znači, cena se ni ovde nikada nije vratila, do ovih nivoa. Ajmo dublje. Ako pogledamo ovde, isto je odavde počeo bull run, cena se nikada nije vratila do ovih nivoa. Mislim, možemo da idemo bukvalno u nedogled, znači ovo je sada $250. Ajmo dalje, znači ako odemo ovde, znači ovo sada ulazimo u stotine, znači ni ovde se cena nikada nije vratila. Mislim, možemo da idemo, i sa što treba da zoomirate. Mislim, ima toliko nivoa do kojih se cena nije vratila, i znači ideja je da pratimo, znači cena može ili da napravi opciju 1 ili opciju 2, ali ćete vi na osnovu promjena na 4 sata i 1 sat da utvrdite šta se kod vas dešava. Sada, kad je u pitanju scalping metod, takođe igra malo drugačija. Ono što, recimo, mogu da sugerišem, kad je u pitanju scalping, kad je u pitanju scalping, isto je po meni potrebno koristiti multi-time frame analizu, samo što ne koristite time frame koje smo koristili na intraday, sada koristite ovde drugačije. Recimo, ako hoćete da razrađujete svoju scalping strategiju i odgovara nekom vašem mentalitetu, nekom vašem duhu i smatrate da je to ok, možda je za vas intraday prespor, mislim, intraday ne može biti prespor, ali možda je, recimo, želite da završite svoj dan u sat vremena svaki dan i da tu završite priču. Znači, neko, recimo, želi da gradi takav sistem. I poznam ljude koji rade na taj način. Ono što možete da koristite isto ovako, znači koristite 4 sata, 1 sat, 30 minuta i 15 minuta da odredite gde se nalazite struktura. Ali isto tako kao što ste koristili, znači kao što ste koristili ulaze 1 od 5 minuta, mislim ovde ćete vratno neće koristiti 1 minut, ali ćete isto se baciti na 2-3 minuta da pronađete što bolje zone. Takođe možete ući u sekunde. Znači možete ući u sekunde i na taj način ostvariti moguću veliku preciznost. Meni se prošle godine prvi put desilo da sam ja negde sredinom prošle godine sam ušao, napravio ulaz na 5 sekundi. Savršen vajkut, sve, ja nisam, evo, znači bukvalno sam na 5 sekundi napravio ulaz. Sada ako uspijem da nađem tu analizu, poslaću vam grupi, ali mi se desilo da sam na 5 sekundi. Ali to je, znači kad utvrdite takve stvari mogu biti retke, ali isto tako mogu da se dešavaju. Znači, igra je, opet kažem, drugačija kad je u pitanju scalping, znači nije puno drugačija, ali koristi drugačiji pristup analizi. I naravno, na osnovu toga kako radite scalping, ideja je stalno da ga optimizujete. Da li ćete koristiti kao što na monthly, weekly, daily koristite duplu promenu strukture, tako na 4 sata i 1 sat možete koristiti duplu prelom, a na 30 minuta i 15 minuta jedan prelom. Znači, bukvalno je, ovde se možete da igrate sa sistemom i da ga optimizujete do nivoa gde osjećate da to ima smisla. Znači, isto kao za intraday, isto kao swing, recimo, mislim da je Vitor mi spomenuo, ne znam ko, da želi da razvija swing strategiju, znači želi da pravi ulaze na dnevni nivou i da na taj način gradi svoj sistem trgovanja. Na osnovu životnog stila kakav ima ili kakav želi da kreira. Mislim, i to je isto okej. Tako da sve radi, sve može da se napravi, samo ideja je ta optimizacija kroz trading žurnal, kroz zapisivanje, kroz greške, naravno, forward testing je izuzetno bitan i sve to na kraju dana može da dođe na svoje. Ima neki pitanje? Pa, sad si krenuo da objašnjavaš tvoj princip scalpinga, da li bi mogo i u ovom času da malo i swing objasniš, da prosto potpuniš neka tri termina, to je ono. Ja iskreno... Mogu ja samo da kažem nešto vezano za ovo? Izvoli. To što ti pričao, je skroz zapravo, ja US 30 radim isto na 3 minuta.
mi najviše leži i tako ga radim, ali veruj mi da bi ga najradije prebacio na 15, na 30, sve to, ali tu ne mogu da pronađem, nađem, ali nisu tako česte kao na 3 minuta. Da, kažem, najradije bi prešao na neki veći time frame čisto zbog mene, zato što jako je ovo stresno na 3 minuta što se dešava, baš to što si ti rekao. To sam tada. Ali pazi, taj stres se može menadžerisati i optimizovati, znači ideja je da, trgovanje te stvarno čini jačim i ovo je jedna od disciplina koja je stvarno specifična i u svetu i preduzetnika i u svetu, ne znam, ostalih sportova. Sad pokušam, nisam se sad sportovima koji sad da nađem neku paralelu, da kažem, bavio, da li je to poker ili ne znam ti šta god, ali razlog zašto je ovo drugačija vrsta igre, zato što emocije se mnogo češće pojavljuju. Recimo vi sada imate biznis i sad gradite svoj biznis model, ne znam, prodajemo one, kako se zove, ono novo što ljudi pale, pa kako se zove, od šišarki prave, od različitih materijala, pelat, se zove ne pelat, nego zaboravim se kako se zove, nebitno. Jeste, pelat. Da, pelat ili one briketi. Briketi, eto. I sada, recimo, imam jednog drugara koji hoće da pokrene uvoz kokosa, znači odavde, znači onih ljuštica, i sada on želi da gradi biznis. I sada, vi kada gradite biznis, vi stavite na papir i sada optimizujete, ok, koliko moram da uložim u reklamu, kakve partnere moram da nađem, i nekako tom sistemu iz nekog mog ličnog ugla je daleko lakše pristupati nego sistemu ovde gde vi morate da gradite vaš sistem trgovanja, jer novac koji je uključen je daleko više uključeniji, daleko više imate približnijeg dodira sa tim nego sa, kada je u pitanju biznis. Evo sada, ja znam da Luka ovde ima biznis, sad ne znam sad ovde da ko sve ima biznis, ali Mirko isto mislim da ima svoj biznis, ali ono što je jako bitno znati da vi na neki način mnogo lakše emocionalno možete da pristupite tome, dok kada je u pitanju ovde igra je totalno drugačije. Bio sam u svetu biznisa pa mi je, ajde kao preduzetničkom delu, pa su mi donekle jasne te stvari, ali neće one uvijek biti naravno, uključivajući emocionalnu igru i sve to, ali kada je u pitanju trgovanje, pa meni to totalno drugačija igra. Tako da, eto, to je nešto što bih hteo da naznačim. Evo sad možemo da se bacimo kada je u pitanju kako pristupiti iz ovog ugla, kada je u pitanju GBP CAD, kako pristupiti u intraday modelu ili scalp, znači, ili recimo u swingu. Znači, ovaj sad model možda bude dobar za swing. Sada, kada je u pitanju swing trgovanje, ja bi ga lično posmatrao na isti način kao investiranje. Znači, swing jednako je investiranje. I sada, ideja je, kada je u pitanju investiranje, ideja je da se držite jako prostih principa. Znači, toliko prostih principa da to možete bilo kome da objasnite. I sada, ako vi sada, recimo, želite da swingujete, imate veće stop lossovi i želite na taj način da razvijete vašu strategiju. Znači, ovde imamo zonu koju možemo i optimizovati, refinovati, ali kad je u pitanju ulaz, ja bih ovde čekao dupli prelom strukture. Evo sad ću vam objasniti zašto, da vidim da se to desilo. Nije se to desilo. Znači, vidimo da cena raste i vidimo da cena ulazi u taj naš nivo. Znači, ovo je dijeli nivo. Ono što bih čekao kada je u pitanju swing trgovanje, znači ovde bih koristio monthly, weekly zone i koristio bih samo dnevni nivo za konfirmacije. Znači, ovde bih čekao jednom prelom, drugi prelom. I sada kad imate tako nešto, imate dva nivoja koje cilje. Znači, imate ovaj nivo i sad, ne znam, tu su stop lossovi 115 pipova, recimo, hipotetički. I ovde imate drugi primjer, gde je ovde 90 pipova. I recimo ono što čekate da cena, znači stavili ste limit ordere i čekate da cena uđe, naravno, za ovakvu vrstu trgovanja može se desiti da nedelje prođu, ali možete uključiti i raditi sve parove.
i bukvalno čekate da cena dođe u vaše nivoje i onda na osnovu tih duplih preloma strukture tražite vaše ulaze. Opet kažem, ovde treba biti svestan da mogu da prođu i nedelje, ali nema razlog zašto ovaj sistem je izuzetno jednostavan. Znači, izuzetno jednostavan, znate gde vam je stop loss, znate šta čekate samo dupli prelom strukture, nema puno zapitkivanja i to je to. Znači, do tog nivoa se ovaj sistem može refinovati. Naravno, recimo za prelom, to je za break even, po meni tu nemam puno iskustva i ne znam na koji bih način, naravno, ko želi da radi, morao bi da optimizuje taj sistem, ali recimo prelom na 4 sata ili prelom na dnevnom nivou bi bilo momenti kada se povlačite na break even. Znači, bukvalno možete uključiti sve parove i razraditi swing strategiju i čekate duple prelome i samo se tih principa držati. Znači, za mene radi to izuzetno dobro u investiranju i zbog toga se koristim toliko prostog principa da mogu da ga skaliram na način na koji god to želim. Kada je u pitanju trgovanje, to je drugačija igra. Znači, ako uzmemo sada GBP CAD i ako mu pogledamo sentiment, samo da ga nađem, GBP CAD. Znači, njemu je ovde vjerojatno, evo čisto da pokušam, znači negde oko 80% ljudi je short. Evo baš da vidim. 90% ljudi. Zašto? Zato što na osnovu strukture, znači vidimo da cena ide gore, ljudi pokušavaju da pogode top i žele da pogode kada se dešava reversal. I samim tim struktura, znači nisam morao ni da pogledam sentiment, znači struktura može jasno da vam kaže kakav vam je sentiment. Znači ovde je trenutno 90% ljudi short, a cena ide samo long. I sad ako pokušamo da primenimo sistem razmišljanja koji mi imamo, recimo naravno ovde ćemo gledati samo da longujemo, tražit ćemo nivoje gde možemo se, recimo na 4 sata, 1 sat, pa ćemo to raditi optimizaciju. Recimo ako pogledamo gde je došao prelom ovih nivoa, znači ako pogledamo prelom ovih nivoa je došao iz ovog ovde nivoa. I sad ako ja povučem svoj volume profile, vjerojatno će mi tu biti najveće volume. Ajde da to testiramo. Evo ga, upravo tu. Znači, nema tu puno nagađanja, tačno mogu da identifikujem odakle je došao prelom strukture i na osnovu tih stvari mogu da definišem svoje dalje akcije. Ok, znači ja znam da sam na monthly time frame-u bearish i da postoji šansa da cena krene da pravi prelom strukturu. Ali dok god se to ne desi, mi nemamo tu šta da tražimo da shortimo, da pokušamo da pogađamo top ili bottom. Znači ono što mogu ovde da utvrdim je da mi se ovde desilo likvidacija ovih nivoa. Znači vidimo jasan taj bearish engulfing i cena, postoji mogućnost da na osnovu stop hunta cena promeni svoj smer, jer se to desilo unutar našeg monthly nivoa, što je jako bitno. I sada, mi sada pokušamo, ovo je, znači ne znam da li od vas neko radi GBP CAD, ja ga ne radim, niti ga pratim šta radi, ali isti princip se može definisati na bilo kom paru. I ako ja sad pokušam ovde da utvrdim šta se tu dešava. Znači ja mogu da vidim, ok, tu mi je high i trenutni moj low se nalazi trenutno ovde. Znači moram uključiti sve zato što znači ovde nemam pokupljanje tih svećica i da bih pokušavao da razmišljam o nekim nivoima za shortovanje, morao bi da posmatram šta će se desiti. Znači ono što bih mogao da posmatram je da sad cena može napravi ovde kao neki retracement i onda da iz ovog nivoa napravi moguću nameru da krenem u short. Znači imali bismo par zona. Znači ovo bi za mene bila najbitnija zona, međutim isto tako, zato što je ovo jasan bearish engulfing, ja bih posmatrao i ovu ovde zonu. Znači mogu bi da posmatram i ovu ovde zonu. Zašto? Zato što iz tog nivoa smo likvidirali i nakon toga postoji šansa da krenemo ka dole. E sada, zašto nije dobro shortovati ovo ranije? Zašto nije dobro? Znači, ok, vi možete da posmatrate price action u ovom nivou i da čekate, ali samo u ovom nivou. Znači, ne bih, dok ne napravim prelom strukture, ne bih posmatrao ni jedan drugi. Sada, šta je problem kod ovog sistema?
ako posmatramo ga kao Vajkov, znači ok, ako ga posmatramo kao Vajkov, ideja je da nakon likvidacije vi dobijete prelom strukture i onda tražite pozicioniranje. Međutim, kada je u pitanju Vajkov, mi imamo tu dva moguća principa. Znači, prvi princip je da cena nakon što likvidira, napravi retracement, napravi moguće zamke tu i sada iz ovog nivoa, ovo se zove UT, znači upper trust, ne morate da pametite nivoe, zato uvek ideja da se držimo prostog principa da nakon likvidacije dobijemo prelom strukture. Ako ga ne dobijemo, onda čekamo još jedan mogući, ovako. Znači ovo je trenutno UT dok ne napravimo prelom strukture. Znači kada, ok, izvinite. Znači to prvo pokupljenje može biti UT, ali nam je jako bitno da napravi prelom strukture. Ako ne napravi, ono što čekamo je U tad. Znači upper trust, opet kažem, ne morate da pamtite sve te nazive, znači čekamo likvidaciju ovih prethodnih nivoa, prelom strukture i onda pozicioniranje. Znači ideja je samo da sačekamo da nam cena napravi prelom strukture. Zašto? Zato što je upravo ovdje kreiran order flow. Znači nemamo šta da shortujemo kada cena i dalje poštuje svoj order flow. Znači dalje nam pokazuje da želi da ide ka gore. Znači dok se ne desi taj prelom strukture, mi ovdje nemamo šta da tražimo. I znači, ali ćemo ovdje na kontinuiranoj bazi graditi long pozicije. Jer ako ja sad probam da refinujem ovaj nivo, znači 20 minuta, 15, evo. Znači ovo je sad moj refinement. Iako sada opet vratim cijenu te je bila, mislim da je to. Znači vidimo da jasno da cijena tačno dolazi u taj nivo i nakon njega se odbija. Znači ovo je taj bio refinement. Zašto? Zato što ovi nivoji su sada služili kao zamke. Znači oni nisu došli do tog našeg refinementa. I sada ako pogledamo dalje na manjem time frame-u, znači mi ovdje možemo tražiti, da vidim na 4 minuta, 3 minuta, 2 minuta. Znači ovo je sve ispod efikasan price action. Ja tu lično ne bih ništa posmatrao. Znači prvi nivo koji je imao smisla za posmatranje, čekao bi ovdje neku reakciju i to u okviru našeg vremenskih intervala trgovanja. Ali znači ono što mogu da vidim iz ovog nivoa, da postoji šansa da cena nastavi da se kreće ka gore. Neko htio nešto da pita? Ili mi se učinilo? Da. Reci mi taj UT što da ti zoveš, je li to u stvari inducement? Ista priča. Da, ajde to ću nacrtati čisto da bude jasno. Znači ako posmatramo distribuciju, ista je situacija da li bila akumulacija ili distribucija. Znači ako posmatramo distribuciju, recimo imamo preliminarni support, secondary test, pa imamo automatic rally, opet ove stvari ne morate da pamtite, znači već su poprilično pojednostavljene u našem sistemu trgovanja. I znači imamo recimo reakciju na taj nivo, sada ovdje gradimo likvidnost. I sada, šta se ovdje dešava? Iz ovog nivoa mi pravimo likvidaciju. E sada, zašto je bitno da dobijemo prelom strukture? Zato što na taj način izbacujemo sellere iz igre koji pokušavaju da održe ta order flow. Znači vidimo da je cena bearish, ali opet ovo je kad u pitanju ulazi, znači ovo možete kombinovati na 1 minut. Znači ako vam cena pokazuje na 1 minut bullishness, vi čekate, a hoćete da prodajete, vi čekate distribuciju. Znači vidimo da nam cena pokazuje poštovanje order flow i ono što mi čekamo da nam cena napravi prelom strukture, čime poništava bullish order flow. E sada, šta se može desiti? Znači ovo je sada UT. Ono što mi čekamo je, UT je ako cena ne napravi prelom strukture. Znači i dalje, izvini, ajde pokušam da samo razgraničim te neke stvari, a da ne uđem u previše duboku tematiku, da ne zbunim sa ovim stvarima. Ovako, kad je u pitanju distribucija, znači mi možemo ovdje napravimo UT i UTAD. Znači oba nivoa su likvidacije, samo sekundu da uključim cooler.
Ok, znači oba nivoa su likvidacije. Međutim, ako mi ne napravimo prelom strukture odavde, mi očekujemo U-tad. Znači, upper trust, sad zaboravim znači kako se zove. Znači, mi čekamo upper trust, onda prelom strukture i onda pozicioniranje. Naravno, jako je bitno posmatrati da li cena formira nivo likvidnosti. Jer također UT možda formira sa ciljem likvidnost da bi na putu kad dole ovu likvidnost pokupio. Znači, potrebno uzimati više aspekata u igru, međutim, onda se radi o tome da ako UT, ta prva likvidacija, ne napravi prelom strukture, čekate novi prelom strukture. I samim tim onda potvrđujete poništavanje bullish order flow i onda je bezbednije za pozicioniranje u short. Da li sam dovoljno dobro objasnio? Super, Niđo, bar meni. Da li neko možda ima pitanje? Slobodno ljudi pitajte, mislim ok mi i da mi pišete poruke posle, ali evo na času je ove stvari, jer pred drugim ljudima, kada izlažete ili pitate pitanje ili kada radimo vežbu, tu se vide rupe u znanju. I dobro je da se vide da što ih možemo optimizovati. Ok, ako nemate pitanja, ajmo dalje. Šta sam sad ovdje, da, samo da idemo, znači ako sada posmatramo ovaj nivo, ok, sad malo idemo i malo van tematike, pošto Vajkov radimo sredom, ali ono što sam želeo da pojasnim u ovom sistemu kada je u pitanju struktura, način na koji vi prilazite promjeni narativa da je vreme za short je na osnovu šta se dešava sa order flow, šta se dešava sa kupcima, šta se dešava sa prodavcima i cijel ovaj koncept sada posmatra. Znači, od ovog nivoa, znači posmatrate što se ovo. I na osnovu tih stvari donosite odluku. Znači, vi ste ovdje i dalje bullish. Znači, ovdje nema, mislim, i kad pogledamo sentiment, malo prvo ono što sam pokazao, znači ovdje je samo bullish. Nema razloga za short. Znači, sve dok cijena ne pokaže drugačije. Ja bih lično, pošto obožavam stop huntu i ranije sam samo radio čak ovako likvidaciju nivoa i samo sam to očekao, nije mi ništa ne zanimalo kriterijum ulaza i to mi se jako lepo pokazalo, automatizovao sam na neki način svoj sistem trgovanja i zbog toga bih ja posmatrao ovaj nivo. Znači ovo jasan stop hunt i bearish engulfing nakon likvidacije, ja bih ovdje čekao jasnu konfirmaciju. Međutim, neko hoće da pita? Da, ja sam ovdje. Pa to se rekao da ćeš pitati, pa sad kad si spomenuo. Je li to levo, taj vid gore, na to računaš da je stop hunt? Računam ove dve sečice, znači bearish engulfing. A sve je ovo levo da ti plava linija počine. Ovo ovdje? Da. Ne, malo, to. Da li to ima veze s tim ili nema? Pa to ti nivo likvidnosti, znači ovaj nivo i ovaj nivo su ti izgradili likvidnost iznad. Dobro, i sad je tu stop hunt je? Sam stop hunt je? Evo ga. Da, dobro. Da, ali nema veze s ovim levom, ta likvidnost, to se ne povezuje s tim, tako? Ne povezuješ stop hunt sa, zašto je jako bitno da imamo likvidnost? Da, znači mora da ima likvidnost s leve strane. Mora da postoji likvidnost. Da. Bez toga setup nije validan. Nema na čemu. Znači jako je bitna likvidnost da smo pokupili nešto, znači neke vikove, mislim, nešto je bitno da smo pokupili. Jer upravo te likvidacije se koriste kao pogonsko gorivo da gurnu cenu u jednom ili drugom smjeru. I zbog toga je bitno da postoji neka izgrađena likvidnost. I sada, ako sada pristupamo intraday trgovanju, recimo mi smo ovdje, antes smo bearish, vikli smo bullish, htjeli smo bullish, 4 sati smo bullish, 1 sat smo bullish. Znači mi smo ovdje bullish. Sada, međutim, na osnovu monthly time frame-a postoji mogućnost da razrađujemo i moguć bearish slučaj. Znači mi ćemo i dalje posmatrati samo long pozicije, međutim, postoji šansa da upravo na osnovu toga načina kako cena reaguje kada je došla u taj nivo, nam daje mogućnost da se rano pozicioniramo, da se pozicioniramo
ono, pre nego što cena u jednom momentu samo odleti i ode bez nas, na osnovu toga šta se trenutno dešava na 4 sata, 1 sat, vi možete da donesete daleko kvalitetniju odluku nego kada radite scalping. I samim tim, mislim, stvarno postoji ljudi u zajednici, neko od nas u zajednici, ali postoje recimo ljudi koji su i ono individualno traderi, mislim, znam jednog momka koji je jednom napravio 1:400. Znači, držao ga je 5-6 meseci, trade shortovo ga je i taj trade mu je bukvalno promenio život. I to je ono što ja gledam na aktivnoj bazi da tražim, zato što će postojiti tradeovi, 1 do 2 trada koji će bukvalno napraviti tako ozbiljnu razliku na vašem nalogu da niste ni svjesni odakle je to došlo. I zbog toga po meni intraday daleko ima smisla, jer kad se vi pozicionirate u neki swing i vidite da trade ima potencijala da nastavi da ide. Mislim, svaki trade može postati swing eventualno, zato je uvijek bitno ostaviti neke ranere. Mnogo je, kad imate trade koji traje dugo, vaša psiha je jako laka. Znači, s mnogo opuštenjem ulazite u trade, naravno, tu se mogu napraviti i često i greške, ali vaša psiha je daleko opuštenija, znate da ima nešto što vam bukvalno pasivno donosi novac. I mnogo lakše pristupate cijeloj igri. Zbog toga je za meni intraday daleko bolji nego scalping ili bilo koji drugi metod, jer vam omogućava da na efikasan način i pratite trade, mislim svaki dan ste generalno za računarom i da na bolji način pratite svoje pozicije. Da li ovdje ima neki pitanje? Slobodno ljudi ako ima, trebalo bi da ima pitanje. Mislim, nadam se da sam bio dovoljno koncizan u svemu ovome, pa da vam je i dovoljno jasno, ili vam je dovoljno jasno ili vam ništa nije jasno. Znači ne postoji treća opcija. A može biti da vam je polovično. Slobodno se javite ako ima pitanje. Ne, meni je ovo značilo, hvala ti. Nema na čemu. Da li možda postoji neko ko bi razrađivao, ne znam, swing ili scalping, znači nešto što nismo do sada pričali, a da možda ima neko pitanje na tu temu. Kako može da radi na optimizaciji takvog sistema? Može pitanje, Niđo. Može, Aco. 920 scalping, kako misliš, pomnio si hedge nešto? Dobro. Nisam te to pomnio. Kako misliš da je scalping vrsta hedginga? A zašto kupuješ i prodaješ? Prodaješ, kupiješ isto vrijeme, jel? Ne, znači recimo ako si ovako, znači imaš neki bearish order flow i sada ideja je da ako kupiš ovdje, znači čekaš svoju poziciju u pravcu strukture, znači ti ćeš ovdje prodati, znači ovdje ćeš prodavati, ali zato što scalpuješ do određenog nivoa, mislim, generalno ne znaš na kom će cijena smjeru kad će da promeni svoj smjer, ovdje kupuješ. A moraš isto vrijeme to da uradiš, ne sada na primjer otvoriš poziciju. Ali ne možeš ti u isto vrijeme kupiti. Ti prvo moraš ovdje se pozicioniraš pa ovdje. Znači ne možeš ti u isto vrijeme kupiti. A čekaš, jel? Pa moraš da, mislim, ne možeš isto vrijeme kupiti zato što cijena prvo mora da dođe u tvoj nivo, prvo ovdje pa da onda uđeš u trade. Jer ne možeš drugačije ući u trade ako cijena ne dođe do tvojih nivoa. Dobro, a čekaj, kad dođe sad kupimo dozvoj i prodamo, hoću reći, pa ponovno kupijem, je li ovaj gornji zatvaram ili da ostavljam? Pa sve to zavisi od tvog trading sistema, ja nisam scalper. Pa nisam ni ja, zato te pitam, ja sam drugačiji, scalp sam ja sam shvatio da je to isto kao neka dnevna, Pa jeste ti na neki način... Ne znam, zbunjuje me, ima ti dosta ti pozicija, sad ne znam sad šta je. Ima sniper pozicija, ima taj scalping, ima daily, ali sve na osnovu na istu kupujem. A sad ne znam, eto. Pazi, ajde ovako sugestije. Moje sugestije ti da ništa izvan programa ne gledaš. Zašto te sada zbunjuje? Zato što
si čuo i za čoč, čuo si za snajper, čuo si za ovo i za ono i onda ti ništa nije jasno. Kao i na početku. Koja sam ja vrsta tradera, ne pojma. Pa to je ideja da kako analiziraš tržište i kako radiš taj forward testing, da radiš na pronalasku optimizacije, jer ti ne možeš sada da znaš. Ti možda kažeš, ok, ja želim da budem intraday. I to je po meni najveća vjerojatnoća da uspeš u nekom od sistema. Zašto ako čekaš swing, može se brzo smoriti i odustati, a za scalp možeš puno više novca izgubiti u vrlo kratkom vremenu. Zbog toga najveća vjerojatnoća da neko ko sad počinje, recimo, ne znam ništa o trgovanju i sad želi da krene u nekom od sistema da razrađuje, najveća vjerojatnoća, znači ovdje se samo radi o vjerojatnoći da nečim uspješ. Znači ti možeš da uspješ u svakom sistemu, ali vjerojatnoća da uspješ u jednom sistemu odnosno na drugi može biti daleko veća kad se taj sistem sistematizuje i optimizuje. Znači ti ćeš uvijek, ono što mislim i generalno i program se na tome bazira, je taj intraday. Znači da ti prvo razrađuješ svoju intraday. Recimo Aca, Bank Hunter, takav mu je nadimak, on je trgovao, ja sad samo podsjeti koliko si ti na tržištu Aco, 2 godine otprilike, ako se ne varam. Sekund, pa binarne neki 7-8 mjeseci, do 9. Da, znači Aca je radio i one, mislim binarne su ono jako brze i radiš ih ono, bukvalno u 3 minuta ti se završava trade, ceo. I to je jako maksimalno. I ti si možda iz tog sistema koji si ranije trgovao, shvatio da ti taj sistem daleko više odgovara, što je skroz ok. Znači, ideja je da kroz te gubitke i kroz te faze kroz koje se prolazi, da pronađete sistem koji samo vama odgovara. Znači... A da bi reci, ovo sad što mi radimo, što nas učiš, to je intraday, jel? To je intraday. Znači, način koji ja pristupam samo je intraday. Pa svim pozicijama, to je na duži period kad radiš nešto. Čekaš, recimo, trade ti uđe od neko nedelja do mjeseci, neko može čekati u to. Da. I to je više investicijni pristup, s tim što koristiš leverage, znači nije isto kao kad kupuješ akcije, drugačije, ali ovdje se svodi na to da pristupaš na drugačiji princip. Ali se isto sve svodi na sistematizaciju pristupa tržištu, samo kad je u pitanju swing, to se može daleko više pojednostaviti od intradaya ili scalpinga. Ali su tradeovi jako retki. I neko bude ok. A ne bi reći, radiš tu swing poziciju, gledaš strukturu samo monthly i weekly, jel? Ne gledaš na kraći neki period. Ti posmatraš 10 zone, ali posmatraš te duple prelome na dnevnom nivou i na osnovu toga se pozicioniraš. Kad ti cena uđe u tvoj nivo, onda čekaš dupli prelom strukture i onda tek čekaš pozicioniranje. I to može da traje... A kakav je ulaz na swingu? Je li isto radi 1 do 5 minuta ili je veći? Ne, ti ulaziš na većem time frame. Mislim 4 sata nalaziš zone. Pa tako sam i konto, da potpunim da znam. Da, ali po meni mislim da to za sada ne treba te zanima, da treba da pristupiš samo intradayu za sada i onda na osnovu toga ćeš da ti skapiraš da li je za tebe swing, scalping ili intraday. Ali intraday opet kaže najveća vjerojatnoća da se uspije. Ja sam radio, to je swing, dobro mi je bilo zbog posla moga, posle nisam mogu da, ali je dugo se čeka. Ti možeš da radiš taj swing, znači zbog prirode posla, ok, radiš, zauzeti si, to je skroz ok. Postojiš nivoje koji posmatraš... Radio sam jedno vrijeme, ali nije mi se to svetlo toliko. Da. Jer opet u intradayu, kad je u pitanju Često radiš, da, razumijem. Znači kad je u pitanju intraday, svaki trade može postati swing. Znači samo je bitno ostaviti volumen da vam ranu. Aha, dobro. Dobro, red. Može neka pitanja? Ne bojš te nešto da kažem. Ja sam samo htio malo da pomogu da kažem u razmišljanju, jer sam u istoj poziciji kao i svi ostali.
radi se o tome da shvatimo celu priču i kada, da kažem, postanemo iole sposobni da se bavimo ovim na nekom elementarnom nivou, kroz sam proces bavljenja ćeš, da kažem, svako od nas će naći time frame ili način na koji će pristupati tržištu, ali princip pristupanja je isti, da kažem, globalno gledajući. Ti ćeš uvek na isti način da posmatraš tržište, samo je pitanje time frame-a na kome se nalaziš. Upravo, lepo si to objasnio. Hvala ti. Htio bi da vam najavim još nešto, da 13. i 14. ćemo imat ćemo veliki trening u kome će učestvovati, mislim, treba da pozovem, bit će neki psihoterapeuti s nama i radit ćemo i na psihologiji dosta, znači 13. i 14. maj, i bit će za vas, za sve članove, generalno će biti besplatno, i tu ćemo imati stvarno dobar trening, trajaće 2 dana, sad u koliko sati to još treba da utvrdim i način na koji ću sve to da odradim, ali želim da vam kažem da 13. 14. maja, eto, mislim, odmah možete i to da znate, da će biti sjajni treninzi, gde ćemo prvenstveno se baviti psihologijom trgovanja, našom psihologijom i psihologijom, načinom na koji reagujemo i gledamo na tržištu. Tako da,